Pomaže Bog, dragi moji. Ovog puta da govorimo o vorteksu, o jednom terminu koji u novije vreme se baš mnogo ponavlja, pogotovo na društvenim mrežama i pogotovo u in populaciji našeg naroda. Pa da vidimo šta ta reč zapravo znači. Reč vortex je engleskog porekla i znači bukvalno vrtlog. E sad, u modernoj psihologiji, pogotovo u odeljku, jel, zakon privlačenja, vortex podrazumeva vrtlog dobra, dobre energije, dobrih misli, boljitka u svakom segmentu koji je naš i za nas, ali ne ovde i ne bukvalno. Ne ovde i ne bukvalno, oprostite što se smejem, zato što je sve to u drugoj dimenziji, ali mi tim vorteksom, zakonom privlačenja, privlačimo u svoj život to i onda iz te dimenzije u ovu dimenziju i mi imamo savršen život. To je vorteks. Dragi moji, ovo što sam se nasmejao, nasmejao sam se malo jer eto tako zvuči, mislim, iz druge dimenzije, mi u ovu dimenziju. Znate, to je tako lako, zakon privlačenja. Jedino što sam video je da ti life coachevi privuku cash i onda im je dobro. Doduše, taj cash ne privlači iz druge dimenzije nego od tih, da kažemo, ovčica koje oderu. I onda je njima dobro, imaju boljitak. Pre svega, moramo znati i koji su to kursevi koji preporučuju te life coacheve i te zakone vorteksa i privlačnosti da mogu da rade sa ljudima. Ti kursevi koštaju normalno oko 1000 evra, 1000 i nešto, i traju jedan mesec. Ja vas pitam sada, da li je moguće bilo šta uraditi i postati stručan za jedan mesec? Da li shvatate kuda idem s ovim? Znači, za jedan mesec oni plate, dobiju sertifikat i onda kreću da deru. I kreću tu priču o vorteksu, o vrtlogu dobra. U zakonu privlačenja. Ali ono zbog čega vam ovo pričam, ne zato, ne zbog toga što je to, ajde da kažemo, loše, nego zbog toga što je to kopija hrišćanstva. Evo, svi ste čuli ovde, u Srbiji, pogotovo za Tadeja Vitovničkog, zar on nije rekao, kakve su ti misli, takav ti je život. Pa kakav vorteks? Da li me razumete? Bivate žrtve ljudi koji na taj način unovčavaju, bukvalno unovčavaju maglu koju vama prodaju. Unovčavaju posle jedan mesec, dobiju sertifikat da su ne znam ja šta. Za jedan mesec, dragi moji. Pa bukvalno da to može za jedan mesec da se radi, zar onda medicinski fakultet ne bi trajao 2 meseca? Evo, teologija pola meseca. Shvatate me. Nemojte biti idioti. Jer sam Hristos je rekao, evo ja vas šaljem kao ovce među vukove. Budite nezlobivi kao golubovi i mudri kao zmije. A vi, dragi moji, ste nezlobivi kao zmije i mudri kao golubovi. Pa onda na raznim društvenim mrežama ne propuštate priliku da napadnete patrijarha ili sveštenike koji su tome posvetili svoj život. Mi možda nismo savršeni, ali smo tome posvetili svoj život. Od 14. godine je taj patrijar, njegova svetost Irinej, posvetio život u Prizrenskoj bogosloviji. Možda je ovakav ili onakav, ali on od 14. godine živi to što propoveda. A vi njemu spočitavate, a ovde idete kod proroka za mesec dana kurs, koji vas odere ko pseto. I onda crkva kriva.
Dragi moji, crkva to smo mi. I ako se ne čujemo, onda džabe. I zato ja vam kažem, i u drugom klipu o molitvi ću to jasno naglasiti, da nije sve što sija zlato, a da Bog sa svoje strane neće da se ogluši o izabranike svoje. Tako je rekao. Sve razume Bog. I da ste zbunjeni, i da ste ljuti. Ali što bi rekao sam Hristos, dođite k meni natovareni, ja ću da vas odmorim, jer breme je moje lako i jaram je moj blag. Tako kaže i Hristos. I to je tako, dragi moji. To je bukvalno tako. Molim vas. Uselite Boga u svoje lične okolnosti. Hvala vam. I Bog vas blagoslovio.